kao na planiranu aktivnost od preostalih sredstava u okviru projekta Fair 3 za mlade, Osvit je u dogovoru sa donatorom obezbedio školski pribor za osnovne škole Ivan Goran Kovačić, Vuk Karadžić i Radoje Domanović, u čijim prostorijama se danas nalazimo, a obezbedili smo za 55 učenika u svakoj školi, znači za po 55 učenika, školske sveske formata A5, formata A4, notne sveske, vežbanke u linije, u kocke, lenjire, gumice, grafitne olovke, hemijske olovke, flomastere, vodene bojice, četkice, tempere, šestare, sve ono što je deci neophodno da bi uspeli da savladaju školsku nastavu, ne stideći se, pogotovo ona najugroženija deca čiji roditelji ne mogu da im obezbede školski pribor, znači ne stideći se od svojih školskih drugova u odeljenju, što oni nemaju svesku, nemaju olovku pa moraju da pozajmljuju, ili jednostavno odustanu da dođu u školu zato što nemaju kompletan školski pribor. I taj pribor je namenjen svoj deci, ne samo romskoj, znači najugroženiji. Naravno, nikada nismo pravili, vi znate i sami, da Osvit usluge koje pruža svim građanima i građankama koji su u situaciji da moraju da zavise od nekih donacija ili jednostavno dete je dete, da li je romske, neromske, većinske populacije ili iz bilo koje druge nacionalnosti da je dete. Važno je da je dete siromašno, da mu je neophodna podrška i naravno kad god možemo mi tu podršku se trudimo i da pružimo. Naravno, kroz ovaj projekat ne da smo samo podigli nivo i standard vaspitanja, obrazovanja. Projekat koji prati našu misiju i viziju školskog razvojnog plana i razvoj škole kroz zdrave stilove života. Važno je i što nam je projekat omogućio međuškolsku saradnju, koja je nekako i temelj za naredne projekte, kako Ana reče, i već smo svi zadovoljstvom na ovom projektu, već proizilaze nove ideje kako unaprediti dalju saradnju i dalji razvoj projekta. Pa iz naše škole iskustva su velika. Prvo, mi smo imali edukovane nastavnike. Ja sam kao pedagoški asistent edukovana za ovakvu vrstu programa. Edukovali smo decu i deca su imala radionice na razne teme. Prvenstveno naučili su nešto novo i onda su počeli to da primenjuju na svoje vršnjake. Ono što ja mogu da kažem je da nam je bilo kroz radionice stvarno fenomenalno, da smo se mnogo lepo družili, da smo još bolje upoznali jedne drugo, a ono što mi je najdraže je da vršnjački edukatori su u đačkom parlamentu i sada oni razrađuju kako će dalje radionice nastaviti da se implementiraju i bez projekta. Ono što ovaj projekat pogotovo čini posebnim su ti neka iznenađenja i kojima se zaista niti su bili u planu, niti smo se zaista nadali, a došlo je baš kad je najpotrebnije pomoć u sredstvima za higijenu i pomoć sa ovim zaštitnim maskama koje ste darivali školi, to je znači bilo mimo projektnih aktivnosti, osetili ste potrebu i u pravo vreme doneli na početku školske godine, kad tako reći nismo imali ništa. I to je bilo naravno za svu decu i što vas čini još većim je u stvari što brinete o svoj deci školskog uzrasta u svim ovim školama. Zahvaljujem vam se još jednom od srca i zaista želim iskreno da i dalje živimo, radimo i sarađujemo na ovako divnim projektima. Hvala.